U ataru sela Gložane u opštini Svilajnac nalazi se manastir posvećen vavedenju Presvete Bogorodice. Manastir Miljkovo, ranije poznati kao manastir Bukovica, pripada eparhiji Braničevskoj Srpske pravoslavne crkve. U nastavku ćete čuti priču o ovoj svetinji. Dobrodošli! ...2009. godine pristigla nam je pošiljka iz San Franciska sa delićem moštiju Svetog Jovana Šangajskog. Prethodna igumanija pismenim putem tražila da nam dostavi to iz razloga što je on došao sa tim Rusima ovde, ali je pola Srbin, pola Rus. Onda je u Beogradu završio teološki fakultet kao najbolji student. Onda su mu ponudili da ostane, da bude odmah predavač na tom fakultetu, da bude ravnopravni član kolektiva sa svojim dojučerašnjim profesorima. To je, priznaćete, čast. Ali u to vreme njega je upoznao Sveti Nikolaj Velimirović, koji je i sam video taj veliki ljudski kvalitet. Inteligencija iznad proseka, dar govorništva, što je vrlo važno za ovaj posao, i što su ti profesori prozreli u njemu još tada budućeg velikog duhovnika, što se i obistinilo, i Nikolaj Velimirović ga je ubedio i odveo u Bitolj, znači u Makedoniju. Iz Bitolja on odlazi u Kinu, u grad Šangaj, tamo dobija to ime Šangajski, a onda kreće da krstari svetom i kaže u nekoj knjizi da nema kontinenta na kome nije bar u nekoj crkvi službovao. Zadnja stanica njegovog životnog puta je San Francisco u Americi. Kada su došli ti Rusi, ta grupa Rusa, oni su sa sobom poneli ovu ikonu. Zove se Ahtirska, po gradiću Ahtirka, gde se ona projavila tamošnjem svešteniku još 1735. negde piše 39. godine. Ona se projavila na čudan način. Sveštenik je hteo da sredi portu, da pokosi malo travu i negde u nekom uglu ugledao je neku vatru, čudnu vatru, neobičnu, i sijava, i sijava. Prvo, znatiželjno kao svaki čovek, a posle i bogobojažljivo, on prilazi da vidi šta se to događa u porti. Ugledao je ovakvu ikonu iz koje plamsa neka neobična vatra, za koju je on rekao da je nezemaljskog porekla. I kao da ga je neka sila gurnula, on je pao na kolena pred ikonom i onda je, kao sveštenik, znajući mnoge molitve na pamet, u nekom transu sve te molitve u jednom dahu ispričao. Kad se prenuo, on je ikonu prigrlio sa najvećom pobožnošću i poneo kući. U toku noći Majka Božja mu se javila na snu i rekla: uzmi vodu pa omij moju ikonu. Ja samo pretpostavljam da sipa vodu preko lica. Kaže, sakupi tu vodu i daj svojoj bolesnoj ćerki pa će da ozdravi. Sveštenik je ujutru ispričao san, oni su uradili tako i do mraka Majka Božja je izlečila tu devojku. Jedna žena iz Beograda, baš vaša sugrađanka, došla je
U prodavnici sam bila i kaže, da li možete da mi pokažete kako izgleda ta ahtirska majka Božja? A mi imamo malu knjigu, akatist, pa na njoj na korici ikona. Ja kažem, evo, to je ruskog porekla i velika čudotvornica. A ona kaže ovako, moja bratanica je bila u nekoj beogradskoj bolnici, ležala je 8 meseci sa visokom temperaturom. Pa kaže, neki naš prijatelj nama savjetuje, ma uzmite tu bolesnicu, odvedite ju u bilo koju crkvu i ispričajte svešteniku problem. Znaće on koju molitvu treba da pročita. Kaže ona, meni čudno to ime prvi put čujem, hoću da ga ponovim u sebi, ja samo od Ani sam makla, a sveštenik već u veliko čita molitvu. I kaže, otišli smo kući i do mraka je nestala temperatura. Još jedna razlika ove ikone od svih drugih, a u jednoj knjizi piše doslovce, jedinstveni primer da na ikoni Majke Božje umjesto Bogomladenca stoji raspeti Hrist, raspeć. Ja sam slobodna da kažem da baš taj detalj, to je detalj u odnosu na glavni lik, daje posebnu čudotvornost ovoj ikoni i to brzo rešavanje problema. Pa je ja mogu nazvati i naša Miljkovačka brzo pomoćnica. Jel' tako? Ne mogu da nabrojim koliko je zakazanih operacija tumora otkazano kao nepotrebno. Ako su ljudi od dijagnoze do tog datuma, posle 3-4 meseca kad im je zakazano, čuli za ovu ikonu i došli tu i pomolili se. Ili oni ili poslali srodnike. Mnogo, mnogo, mnogo. To je neverovatno. I kako pomaže u mnogim potrebama ljudskim. Sveti Jovan Šangajski je širom sveta proneo glas o lepoti, o značaju, o duhovnosti ove svetinje. Ponosni smo svi mi koji ovdje živimo i radimo, što možemo da hodimo kud je on gazio. Ali nas to i obavezuje da se ponašamo tako kao dostojni sledbenici, da se ne bi naši svetitelji razočarali u nas. Pomozi mi Bože da verodostojno ispričam događaj koji se zbio 2007. godine. 2-3 meseca po rođenju moje unuče dobija bolest ekcem. Rane po telu koje jako bole, još više svrbe. To su teške muke za bolesnika, a još više za roditelje, posebno za majku. Lekari kažu do puberteta da se bolest ne leči, nego samo umanjuju muke nekim preparatima. No, u meni se nešto buni. Ne leče ljudi, ali svemogući Bog može izlečiti. Slede molitve iz crkve u crkvu, iz manastira u manastir. U to vreme čitam žitije Svete Ksenije Petrogradske. Kaže, uzeti malo zemlje sa njenog groba i staviti pod glavu bolesnika i ulje iz kandila, pa njime pomazati bolno mesto. O, kako je daleka Rusija! Bože, meni je nemoguće stići do tamo. Dolazim u Miljkovo. Na grobu oca Avrosija molim. Sveti oče Avrosije, ti si Rus, Sveta Ksenija, Ruskinja. Vi ste kod Boga zajedno. Udružite molitve Bogu
da izleči moje unuče, vapaj iz dubine duše. Oče Tadeju, ti si bio ovde u Miljkovo zajedno sa ocem Amvrosijem. Moli Boga, dobrotvoru moj, koji si mi nebrojeno puta pomogao za života, pomozi i sada da se isceli moje unuče. Uzela sam malo zemlje, svete zemlje sa groba oca Amvrosija i uz blagoslov oca Nestora ponela kući. Ubrzo je usledio san. Moj unuk Ivan, koji živi u Norveškoj, a ima već 3 godine, na snu me pita: baba, jeste li se vi molili za mene? Zatim, posle nekoliko dana, zove me ćerka i javlja radosnu vest: mama, Ivan je izlečen. Hvala svemilostivom Bogu, majci njegovoj i svetom Amvrosiju i svetoj Kseniji, ocu Tadeju i svima svetima. Ovo je sad prilika da zahvalim i svim sveštenicima, monasima, monahinjama, igumanima, igumanijama koje sam ja molila, a koji su od srca i duše svako na svoj način molili i umolili Boga za spas moga unuka. Došla je ekskurzija jedna i ispričala sam o Jovanu Šangajskom, o našoj jahtirskoj ikoni, pa uzgred pitam: jesu li čuli za svetog Nektarija Eginskog? Jedna žena iz te grupe kaže: da, da, ja sam ga sanjala. I kažem: ajde nam ispričaj glasno da čujemo san. Kaže ona ovako: stoji preda mnom jedan čovek sa bradom, ko neki svetac. On je uperio prst u mene i strogim glasom rekao: a vi Srbi, ako želite već jednom da se to vaše Kosovo oslobodi od onih tuđinaca tamo što ruše i uništavaju, molite se svetom Stefanu Dečanskom, molite se svetom Savi, molite se svetom Lazaru i molite se meni. A ona kaže: a ko ste vi? On kaže, ona, taj svetitelj kaže: ja sam sveti Nektarije Eginski. Ja sam Grk, ali verujte da više ne mogu mirno da gledam kako vi Srbi tako pasivno posmatrate šta se događa na jednom delu vaše dedovine. Kaže: mi svetitelji smo voljni da vam pomognemo, da umolimo Boga, i mi to možemo, ali od vas mora da potekne molba nama, vapaj vaš, krik, i mi ćemo umoliti Boga. Ako je Gospod rekao za ovo da su duše pravednika u ruci Gospodnjoj, da se pitamo ko su pravednici. Pa verovatno oni koji drže zakon Boži, moralni Boži zakon koji se sastoji od samo 10 rečenica. Naši pravnici uče grčko-rimsko, ne znam ko je pravo, knjiga ovako debela, ovako velika. A Gospod je najkraće rečenice i samo 10. Ne laži, ne kradi, ne ubij, ne poželi ništa što je tuđe, poštuj Boga, poštuj roditelje i tako dalje, ne svedoči lažno, ne čini preljube, i to je tako. Znači, poruka bi bila ta: poštujmo Božji moralni zakon. 5. zapovest glasi: poštuj roditelje da bi dugo i srećno poživeo na zemlji. Postimo, pričešćujmo se,
Gospode Bože, budi sa nama, daj nam snage, daj nam strpljenja i trpljenja. I spasi nas od svakakvog zla. Kako smo već spominjali svetog Jovana Šangajskog koji je koračao ovuda, tako bih njegovim rečima i završila priču o ovoj svetinji. Početak pakla je već ovde na zemlji. Isto tako i raj počinje u čovekovoj duši još u zemaljskom životu. Vidimo se naredne nedelje.